Su Partizan da vidim. Neka vidiš sutra dođe. Stvarno što? Mina Kačina stoji. Ne. Neka ima ovako tvoje A to ona samo htjela da vidi ko bi kao stalo. Ajde, krenite, krenite. Ne, baš me interesu šta bi ona pisala kad ga okači na stvari. Okači. Ne, odmah.
pored semafora. Nego smo trebali ono da idemo pa ovo. Od nas bez Petra Čolić, bez Petra Žune i vas. Da, 20 razlike su izgubili. Ali veliki su mnogo koji tuče. Jedno malo ljudi. Beograd.